Ovo je krenulo već da se otvara i ako bude otvorio vrata, ovdje će samo loptice da lete po parkingu. Ekipo, dobrodošli u novi video na Jota Freestyle kanalu u kom radimo opet nešto ludo, jer ovo ovdje je mocin auto. Ovo je 5000 loptica, a ovo ovdje 3000 stikera. A ovo u mom džepu je mocin ključ. Od auta. Malo upotrebite maštu i vidite šta bi moglo da se uradi. Ako ne razmišljate isto što ja, pa evo objasnit ću vam. 5000 loptica ide unutra u mocin auto, tikeri idu s polja, tako da je ovo vjerojatno najgori prank. Pazi što je moca društveno odgovoran. Ima i masku, zapravo ima jednu masku ovdje i dve maske ovdje. Bravo momčilo! Ima i ovaj antibakterijski gel u kolima, znači moca se čuva. Čuvajte se i vi ljudi, gledaj ovo, 100 dinđira. Ko rađe njegovo, jel tako? Izvoli. Hvala ljubavi. Dobro, Marija je kameraman i Marija će danas da mi pomogne. Da zajedno izlepimo mocin auto, da napunimo njegov auto lopticama. Onako, da zajedno, ne. Ajde, sveća. Mnogo ti izvoljavaš, ne možeš to djelaš. Jedna stvar veoma bitna i neophodna za sve ovo ovdje. GoPro! Znači, ja sam se opremio u potpunosti. Isto da možete da vidite iznutra kako izgleda. Pazi ti sad ovo, neka bude ovako nešto, na primjer. Sad je vreme da krenemo s ovim, prvo ovi otvoreni džakovi. Evo, Marija će prva. Marija, ispada sve iz auta, je normalno. Ja mogu sad da skočim u ovo. Marija, šta si uradila ovo? Sljedeći put kad uzmeš da pomogneš, ubaci loptice u kola. Kroz gepek, normalno. Samo je pitanje da li ovo može da stane kroz gepek. Kako se skida ovo? Vidiš ti šta ti je futbaler, znači ima uvek opremu za futbal, rezervnu gumu i balone ovdje. Samo ne znam šta će mu baloni. Ajde, hoćeš li se skinuti? To je to. Trebalo da vidite facu ovom čovjeku koji prolazi parkingom i u fazonu. Inače... Inače, ako niste pogledali video gdje sa 5000 loptica se vozimo po gradu u gepeku džipa. Pošto smo izgubili preko 500 nešto loptica, ispalo nam je, bacali smo ljudima i ostalo, naručili smo još jedan džak. Znači sad moram da mu dam kontakt da spustim prozore. Znaš šta bi bio problem? Da moca nije povuku ručnu i da ovaj auto sad kreće na dole. Ja ne znam kako bih došao do ručne. Evo ga, pas! Vidiš što mi ostavio svoju lopticu! Ovo je tvoja! Ovo je tvoja! Op! Uuuu, vidi golmana, može. Pusti, evo ga, još jedan šut, može! Opa! Ko je dresiran lepo? Nije dresiran, nego je golman, Marija! Evo ovdje da vidimo, op! Vidi ga! Znaš šta je stvar? Ovo pozadi moram iz gepeka. Ajde, čovječe, ne mogu da istresim 3 dana ovu kesu ovdje. Ja, ljudi moji, ovo je haos. Gle sad ovo, znači sad ću da iscepam, ne mogu više da se mučim s ovim bacakanjem ovog džaka levo desno, sad ću ga iscepam. Kako ćeš posle da... Pa posle ne znam, ostaću kod moca u kolima, očigledno. Sad ja ne znam kako ću on moći da vozi. Moco, izvini, šta da radimo, brate, možeš možda nekako da se snađeš. Samo mi nije jasno kako ćeš moći da voziš ovo. Ali ja mogu da zatvorim prozor, to je sad pitanje najbitnije od svega. Imamo još jedan džak u stanu i sad ne znam da li da donesemo još jedan taj džak. Ne, pa ispoj ispada će ti, nemaš kako ni da ga stavim. Ali šta je fora da bude skroz pun auto. Zatvorimo još malo prozor i bude pun. Marija, nemoj da se brineš, znači ako je u pitanju dobar prank, ima da ubacujem jednu po jednu lopticu ovako. E, posljednju od svih. Ja promaš. Sad sam počeo skupljam po parkingu jer kao što možete vidjeti, ceo parking je pun ovih loptica. U prošlom klipu smo izgubili jedno 500 loptica, sad
Ja mislim da će po parkingu biti jedno 100 izgubljenih. Neću, ne mogu da se žalim, ovo dobro izgleda. Gle, koliko su mi prljave ruke sad od ovih loptica, ali zato što prelazimo na stikere i sad ćemo ovaj njegov ne toliko zanimljiv auto bele boje da ulepšamo i bit će najzanimljiviji auto. Ovi stikeri će prekriti sve ovo što je ono gulio ovdje, gledao. To vratno kad je Nole uzeo da vozi. Ako se svi pitate odakle meni ključ od Mocinog auta, pa Moca je kod nas skoro svaki dan, često ostavlja ključeve. Pošto ceo Glory Days danas ima neki video, otišli su do grada s tepinim autom, njegov ključ je ostao kod nas. I šta će ko da radi nego da ispraznimo stan od ovih loptica i napunimo Mocina kola. I ljudi moji, posle jedno 5 minuta lepljenja došli smo do ovoga. Znači ja sam odradio ovaj deo, Marija je odradila ovo. I kaže ona meni, gledaj koliko ja lepše lepim od tebe. A ona nije svesna da Moca njeno može da skine odmah jednim povlačenjem ruke. Jer je lepila sve vezano jednu za drugu dok su meni. A kad skida ne može onda povuče sad i skine sve. Jer koju god da povuče skinuće samo nju. Pa da, završit ćemo za jedno sat i po. Nadam se da Moca neće doći do tad. Šarenilo u skladu sa Mocinim karakterom. Znate da je dobio jednoroga od mene. Sada dobija šareni auto. Pišite dole u komentarima i šta bi mogao da bude sljedeći poklon za Mocu. Marija mi sad ovdje kuka što ona nije dobila jednoroga, Moca jest. Bacite 10 lajkova da i Mariji kupim jednoroga. Prošlo je oko 20 minuta, a ovo je rezultat. I stvar je u tome što je ovo vrijeme toliko promjenjivo da više ne znam kako da se obučem. Da li da idem u duksu, da li da idem u jakni, da li majicu na vrateli ili da idem go. Ja stvarno ne znam. Još jedna stvar oko koje smo se preračunali. Vidite koliko je ovo pakovanje. Meni je ostalo još ovoliko od tog jednog pakovanja, a odradio sam sve ovo ovdje. Ja sam već za drugom ljubavi. Pa Marija, zato što lepiš ko Saša Matić. Ja to lagano, razumeš, kao Pablo Picasso. Ako kad se sve to bude lepo zalepilo, bit će haos. Nego, ljudi su počeli da dolazi da se pitaju šta je ovo. Uglavnom stariji ljudi koji šetaju. I ja im kažem, tako je to kad vam drugar ostavi ključ. A neki koji prolaze ovdje autom, čuje se kako pričaju, to je zbog toga što se nepropisno parkirao. Jeste se nepropisno parkirao, ali nije zbog toga. Ljudi moji, već jedno sat vremena smo u poslu. Marija sad radi zadnji deo auta. Kao što možete vidjeti, cijelu ovu stranu smo završili. Ostavili smo mu prozor da možete da vidjeti da su tu loptice. Završili smo skoro ceo prednji kraj. Ovdje nam se malo odlepilo. Ostavit ćemo da se vide ove najjače felne ikad. I Marija polako završava zadnji deo auta. Kako ide, šefe? Dostroko, umorila sam se. Dosadno, a? Brat, kako ni sat vremena ovo radi. Mislite da je lako biti djevojka youtubera? Ne, ne. Morate da lepite tuđe automobile. Dobro, ovdje si baš se vidi tvoja umetnost, Marija, na ovoj strani ovdje. Marija i ja sami ovo radimo već evo sat i nešto. A ovi momci koji se zovu kako? Amar i Daniel su tu prolazili i kao, jel to Mocin auto, je rekao, jeste, jel treba pomoć? Treba pomoć! Tako da, braćo, ovo je za tebe. Izvoli. Ovaj drugi je za tebe. Možete ovako u redu, možete kako god, znači, samo da prekrijemo i ulepšamo malo ovaj Mocin auto. A onako je ružan. Pa ružan ko Moca, takav je auto, brat. Auto lepši? Koliko god je ružan od Moce jeste. Rekao je brat da ga zapratite na YouTube, da vidimo šta snimaš. Pa ono sve, reakcije i to. Tako da evo, umjesto sad da si uzao da snimiš ovo i kao pomažem Đoti za klip, dobili smo pomoć, tako je bre! Čuo sam se sa Noletom, javio mi je da oni Moca stižu uskoro, dobro nam je došla pomoć ova dva momka. Sada auto skoro pa gotovo. Duva vetar, brate, ova moja kosa, ne daj Bože na šta liči. Samo gazite, to je to, vidi, znaš kad bismo završili sami, Marija? Nikad. Krovo smo malo improvizovali. Spremno za Mocin dolazak. Plašio sam se da nećemo stići na vreme, ali uspevamo to. Ovo je krenulo već da se otvara i ako bude otvorio vrata, ovdje će samo loptice da lete po parkingu. Tako da ja mislim da ću postati najomraženiji lik u kraju, jer će komšije da me mrze nenormalno mnogo. Evo ih stižu. Gdje si, Mocika? Šta ima, Mocika? Tako dobro izgleda, bro. Tako da me zanima šta misliš, tvoje stručno mišljenje. Da ti vratim ključ koji će ostavio kod nas, izvoli. Tan, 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 tan. Ajde, kako je dobar, bro. Vratio sam ti ključ, obiđi auto, vidi sve. Ajde, sedi, vozi ga malo. Da, bre, bro. Samo zanima ko će ovo da čisti i skupi. Pa
Pa zatvori budalo jedno. Da, bre, bre. To ništa, goći ga. Aj, molim te, vozi ga ako možeš. Tako te, bre, ne vidi se ni gas, ni košak da ništa. Prvo malo samo izvuci, brate, tu šta. Ne, vidi. Evo. Ajde, pa upali kola! Ne znam kako. Nikom ništa nije jasno. Odoše loptice. Ne mogu stisnem kvačilo nikom. Eto ti kad ostavljaš ključ, gdje ne treba da ostaviš ključ. Ja ću vam mijenjam brzine, ajde. Ajde, ključeve. Ajmo! Vodiš ga i na pranje i na sve. Na što da voziš? Sve, bro. Ćao, kume. Aj, daj! Znate, ne možda... Ali najče što je zadnje sedište i dalje puno. Da neće više. Ne! To reka da prolazi, brate, kada nema kraja. Vidi, doneš ti. Nema kraja, bukvalno, da je. Ja mogu da uđem? Kako ti se čini? Sam je žao što ću još 2 sata da praznite ovo. Ja sam gledan, ja isto palim. Ama ni najmanje, i ja isto gledam kao kjer. E, pa evo idem i ja s vama. Da, idemo da jedemo. Počisti ovo, ljubimo te. Ćao, pejdem da jedemo. Hoće neko od vas da kupi ovog Renault Clio za 200 evra. Hoću oditi Clio za 200 evrića, znaš? Ljudi moji, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Bukvalno je parking pun ovih loptica. Tako da se iskreno nadam da ste uživali u ovom klipu. Ako jeste, lupite like, razvalite to subscribe dugme. A naravno, ne zaboravite da uključite notifikacije kako ne biste propustili ostale klipove. Mi se vidimo uskoro sa novim videom. Vi budete dobri, naporno trenirajte i slobodno dođite pomognete da skupimo ove loptice. Vidimo se, ljudi. Pozdrav.